Predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac je izjavio povodom nedavnih dešavanja u Demokratskoj stranci da ta stranka ima veliku odgovornost da u borbi protiv režima predsednika Srbije, koji bezuspešno pokušava da stranku razbije i destabilizuje. Kako komentariše poslednja dešavanja u Demokratskoj stranci, pitali smo advokata Vladimira Gajića. Da vam kažem nešto, prvo, nezahvalno je komentarisati te unutrašnje odnose u bilo kojoj stranci, pa tako i Demokratskoj stranci, ali koliko ja mogu ovako, da kažem, kao neki posmatrač, da primetim, pre svega, Demokratska stranka je poznata po tome što je uvek imala taj strasan unutrašnji život, rasprave, polemike, tako da to ništa nije novo kada je u pitanju Demokratska stranka. Imam utisak da predsjednik Zoran Lutovac ima ogromnu većinu za politiku koju trenutno sprovodi u ime Demokratske stranke i nadam se da će to tako i da ostane. Mislim, pre svega, gledajući interes opozicije i Saveza za Srbiju, čiji je Demokratska stranka član, a to je da održi ovaj svoj ranije izražen čvrst stav da bojkotuje izbore na proleće. Zoran Lutovac je nedavno rekao da se stranka nalazi u nekoliko paralelnih procesa revitalizacije i oporavka, gde je svakako najvažniji proces ujedinjenja u Demokratsku stranku, kojim Demokratska stranka ponovo postaje stožer građansko-demokratske opozicije.